önce mene, yani sadece insan videomu bu akışta i mene niko ovaj, izva kad ne zada uđem ovde rekao mi dolaze na moj sobar a danas sam borala što kojena, ono, zavrlo sam kako se zove. Da. Kao, dolaze na moj sobar a danas, ako hoćeš kao da ideš na pitu, sam pisao su povita kao da mi bide ono super drugari i uri, ali recimo tamo, rekao ma nema potrebe, vrit ćemo se mi tamo, da mi glupo. I odemo mi kad smo išli na one analize da vadimo, tako to on je bio samo, bila smo to Jora, ja, Sara, ona, Lava i soba bio s nama. Ja sam ušla u ono ordinaciju, videla njega, umrla, on je to sam nije